Gde ste ljudi? Niks izbacio novu pesmu Lumbudus na kanalu. What the hablo lebele. Oh je, ljudi, link je dole u deskripciji, pesma je odličan, potrudili smo se baš, spot je katastrofa, či haos, niče se baš potrudi isto, znači on je odradio svoj posao. Niks nikad lepši bio nije, idite vidite iz kog spota su ove naočare. Ljudi, čaos! Ćao svima, pozdrav, kliknite subscribe, like, share, pa se vidimo u nekom od narednih. Djole fulbo razredi, niks YouTube, what the hub, čao. Ćao.